Eno, Drakoviću, a ovdje na vreme je i za naše prvu gošta danas. Ono što je činjenica jeste da su srpski treneri i srpski futbaleri tokom jesenog dela sezone u Ruskoj premijer ligi definitivno skrenuli pažnju. Ono što je takođe činjenica da je u ovom slučaju krasno da je prvi na tabeli, a važan faktor u stručnom štabu Vladimira Ivića jeste i naš sledeći sagovornik Miloš Veselinović. Miloš, izvolite. Dobar dan, pre svega da vas pitam, evo, posle godinu dana života u Rusiji, kako je to izgledalo, da li ste se lako navikli na vremenske uslove i na duga putovanja? Čekaj, evo, tu ćemo. Dobar dan svima. Pa naravno da nije bilo lako. Pre svega vreme bilo neprijatno u Rusiji ovih poslednjih nedelja, ali smo uspeli da se adaptiramo. Za trenera je vrlo važno da se adaptira na sve prilike i na sve uslove, tako da rezultat pokazuje da smo mi u tome uspeli za sada, ali predstoji nam sledeći period koji će takođe biti izuzetno težak i naporan, sa nadom da ćemo završiti sve na pravi način. Ostavljamo vas onda na ovoj pozornici i vidimo se za nekih 30 minuta. Poštovane kolege, dobar dan. Prvo da vas pozdravim, da vam poželim predstojeće božićne i novogodišnje praznike uspešne i srećne, da imate puno uspeha u radu, jer pretpostavljam da ću na kraju, kad krene ova priča o fudbalu, ja se malo zanesem, pa ću verovatno na kraju zaboraviti da to uradim, da to je bolje da to uradim odmah sada na početku. Za danas imamo ovako jednu interesantnu temu u razgovoru sa organizatorima ovog seminara. Pričali smo o tome šta bi to moglo da bude onako interesantno, a da bude uklopljeno u ovaj prvi deo dana koji smo imali, a kasniji nastavak mojih dragih kolega Marka i Žarka, kako ćemo da napravimo jednu uvertiru u sve to. I dogovorili smo se da danas ova tema bude, da dam odgovor u stvari na dva pitanja. Prvo pitanje je pitanje razvoja trenera. Obzirom da sam prošao put od trenera u amaterskom klubu takmičenja, u trećeligaškom rangu takmičenja, preko mlađih kategorija, kasnije preko naše druge lige, preko naše super lige i kasnije sam uspeli da odem na neki, da tako kažem, elitni nivo futbala u četiri države. Treba dati odgovore na pitanja šta je to što je interesantno u tom trenerskom putu, evo već 20 godina, na šta to trener treba da obrati pažnju i koje su to sve situacije u kojima trener na tom putu prolazi. Drugo pitanje je pitanje jedne stručne paralele između rada u Srbiji u superligaškom klubu i klubova gde sam radio u inostranstvu. Tako da, ja ću pokušati da onako bude predavanje interesantnije, odnosno ovaj naš razgovor, ja ću pokušati da kroz neke mudrosti poznatih filozofa povučem jednu paralelu između svega ovog što sam proživao i doživao i da vam to prezentujem na najbolji mogući način i počinjem sa onim da oni koji znaju da govore, obično govore kratko. Nemam ambiciju da postanem neki life coach, iako znam da je to sada u modi, ja sam football coach i nadam se da ću ovo danas uspeti da spojim sve ove filozofske misli i futbal u jednu pravu vama zanimljivu priču. Danas smo takođe u prvom delu dana imali prilike često da čujemo to neko formalno znanje, odnosno formalno obrazovanje i šta ono u stvari znači. Znači, naravno, oblik obrazovanja koji se pojavljuje, naravno, uglavnom, u nekim školskim institucijama i naravno da predstavlja bazu, odnosno temelj svakom treneru. I naravno da o tome ne treba previše diskutovati. Međutim, ono što je mene navelo kasnije da razmišljam o još nekim oblicima obrazovanja je upravo ova rečenica Marka Tvena da nikad nije dozvoljavao svom školovanju da ga ometa u obrazovanju. To me onako navelo da razmišljam šta je on tu hteo da kaže, jer znate, razmišljate o tome da mislite da je dovoljno završiti neku školu, višu ili neki fakultet i da kažete da je to dovoljno da biste se uspešno bavili poslom. Naravno, potrebno je onda neko iskustvo praktično na terenu i vi ste već spremni da se uhvatite u koštac sa najvećim protivnicima. Nažalost, to nije tako, na našu žalost ili sreću to nije tako, već je neophodno svakako i ovo neformalno znanje koje se tiče na različitim kursevima, seminarima, predavanjima, konferencijama koje je takođe od izuzetne važnosti, jer time stičete neka znanja koja ne dobijate formalno, ali vam značajno mogu upotpuniti, updateovati vaše znanje i vaše sposobnosti na onaj pravi način. Takođe ne bih
zapostavio ni ovo informalno znanje koje navešću neke od primera kako je meni ovo informalno znanje pomoglo, odnosno te informacije koje sam dobijao na taj način, kako su mi pomogle da se još uspešnije bavim ovim poslom. To su onako, to je onako najčešće kroz neku interakciju bez nekog posebnog plana i strukture za onog sa kim ja razgovaram, ali ja to unapred pripremim pa znam na koji način ću sa njima razgovarati, sa igračima, kolegama, trenerima i tako dalje. Navešću primer sa igračima. Imao sam priliku da puno puta slušam poznate evropske trenere na različitim seminarima, bilo kroz neke kurseve online ili kroz literaturu. I onda sam imao prilike da u klubovima gde sam radio se susretnem sa igračima koji su upravo radili sa tim trenerima. I onda sam baš kroz ovu interakciju sa igračima dobijao te informacije koje su meni bili od suštinskog značaja. Kako, na primjer, ne znam, Marcelo Bielsa rešava tu i tu situaciju na treningu, jer se imaju igrače s kojima su radili. Kako neki igrači iz Boke Juniors se nose sa onim derbijem, pritiskom, pred utakmicu i tako dalje. Kako su neki igrači i tako dalje i tako dalje. Nadam se da ste me razumeli šta pokušavam da objasnim. Tako je isto i sa trenerima. U nekom neformalnom razgovoru sa starim, pogotovo sa starim kolegama, ali naravno i sa mlađim, možemo doći do situacije da neke stvari koje su vam neophodne da biste popunili vaš trenerski mozaik, možete da dobijete baš taj puzzle koji vam je neophodno da biste stekli sliku i iz toga izveli more drugih nekih kompleksnih stvari koje do tada niste mogli da odradite. Neka moja trenerska filozofija i životna i trenerska je da ne živiš da bi pronašao sebe, već živiš da bi stvorio sebe. To stvaranje sebe, evo, kod mene traje već u ovom trenerskom poslu već 20 godina i ne završava se, čak naprotiv, ja mislim da ću, dok god budem radio ovaj posao, uvek pokušavati da kroz nedelje i dane rada, kroz sva ova znanja o kojima smo malo pre govorili, pokušavati da popunim te praznine koje mi nedostaju da budem još bolji. I vrlo je važno da na taj način razmišljate o trenerskoj struci. Jer u fudbalu ne postoji stagniranje. U fudbalu ili napredujete ili nazadujete. Ako se ne edukujete dovoljno, ako ne učite, ne razgovarate, niste među kolegama, ne pričate sa igračima, ne dobijate informacije, vi ne napredujete. A čim ne napredujete, vi ne stvarate sebe. Zbog toga smatram da je ovo veoma važno. Druga stvar, jedna zabluda trenerska u kojoj sam ja bio ranije, da timovi uče, da mi napredujemo kao tim. Ne, ne uče timovi. Uče individualci, individue u timovima. Svaki deo stručnog štaba, svaki član stručnog štaba mora da napreduje, da bi mi kao tim napredovali. I svaki igrač mora da napreduje individualno, da bi mi kao tim rasli i da bi se unapređivali. Zbog toga naša trenerska filozofija mora da bude upravo to. Znači, moramo da radimo na sebi, moramo da radimo sa drugima, da bi naš tim mogao da raste. Jer tim kao tim nije dovoljno samo da treniramo i da igramo utakmice i da mislimo da će tim nekim čudom postati bolji. Sledeće pitanje na koje bih voleo da možda i vi date odgovor je: šta je za vas uspešan trener? Kad govorimo o uspešnosti trenera, šta je za vas uspešan trener? Za mene je uspešan trener možda i trener koji u nekoj beogradskoj zoni ili možda srpskoj ligi napravi neki dobar rezultat ili napravi nekog mladog igrača, obzirom da bi te lige trebalo da budu manje takmičarske, a više razvojne, ili, na primer, trener super lige koji osvoji četvrto ili peto mesto u nekoj kompleksnoj situaciji sa mladim igračima, ili možda neki trener u klubu gde mu nisu davali šanse pred početak prvenstva, a on na kraju završi prvo mesto. Da li je to uspešan trener? Ili uspešan trener, ne znam, Carlo Ancelotti koji je osvojio više puta Ligu šampiona, ili uspešan možda neki selektor koji je odveo ekipu na evropsko ili svetsko prvenstvo posle mnogo godina. Šta je to za nas uspešan trener? Za mene, uspeh ne treba meriti položajem do kojeg si došao. Jer startna pozicija nekog trenera koji tek počne da se bavi trenerskim poslom, koji ima uspešnu igračku karijeru, on počinje od pozicije možda gde sam ja sada, kao neki trener, asistent nekog dobrog kluba, možda jednoj jakoj ruskoj ligi, i to je njegova startna pozicija. Meni je trebalo 20 godina da dođem do te pozicije. Znači, uspeh ne treba da se meri položajem do kojeg si došao, već preprekama koje si morao da savladaš na tom putu. A tih prepreka ima zaista puno. Neko tih prepreka, naravno,
preskoči onaj uvodni deo trke, pa kasnije kad uđe u trku se on isto tako susreće sa tim preprekama. Znači, stvar je onako kompleksna. A drugi parametar za mene uspešnosti trenera je kontinuitet u postizanju rezultata i ostvarivanju klupskih ambicija. Jer uspešan trener je trener onaj koji ostvari klupske ambicije, koji uradi upravo ono što klub traži od njega, a ne ono što biste možda vi voleli. Govorim to o načinu igre, broju bodova, mladim igračima i tako dalje. Ne ulazim uopšte u to šta su klupske ambicije. Znači, ali kontinuitet, to je ključna reč. Nije dovoljno da jedne godine ili jedne polusezone, a nikako posle jedne utakmice, pomislimo da smo uspešni. I ne treba formirati mišljenje o nekom, kao što mi smo skloni tome da između sebe, kad razgovaramo o svojim kolegama, kažemo da je on jako dobar trener ako je napravio, ne znam, možda seriju od 3 pobede ili jednu polusezonu, već ja smatram da je uspešan trener neko ko u kontinuitetu postiže to isto. Sa različitim klubovima, u različitim okolnostima, sa različitim igračima, u različitim takmičenjima. Onda možemo da pričamo da smo uspešni. Zbog toga je onaj parametar, znate, kad kažu osvajao je prvenstvo sa različitim klubovima u različitim ligama. Nema veze da li je to zona ili srpska liga ili je to u pitanju neko evropsko takmičenje. E sad, koja je formula za uspeh? Koji je recept za uspeh? Ja sam razmišljao o tome kada sam počinjao, bio sam vrlo mlad, sa 20 godina sam počeo se bavim trenerskim poslom i sa mlađim kategorijama i razmišljao sam mnogo manje o ovim nekim filozofskim pitanjima, šta je to uspeh, gde hoćeš da budeš, šta hoćeš da postigneš i tako dalje. Ja sam mislio da dobar trener postajete na terenu. Da izađete na teren i radite što više, čitate, učite i radite što više, da ćete tako postati trener. Dobar trener. Mislim da to nije baš tako. Mislim da moramo da pronađemo vremena da razmišljamo o svemu, da moramo da postavimo svoju filozofiju na prave noge, moramo da tačno znamo šta hoćemo i gde hoćemo da završimo i kojim putem ćemo ići. Koje su to prepreke koje će nas čekati i na koji način treba da ih savladamo. Pa bih onda uvek postavio to prvo pitanje. Ono da li voliš fudbal, naravno čim smo ovde znači da volimo fudbal, ali ono drugo pitanje je da li ti je fudbal prioritet. Profesor Marko Stojanović je danas rekao jednu sjajnu rečenicu za našeg proslavljenog trenera u košarci. Kaže da je on možda prosečan ili malo iznad prosečan, ali zato što mu je fokus takav kakav jeste, zbog toga je verovatno jedan od najboljih. Pričao je Željko Obradović. Znači, ono pitanje je da li ti je fudbal prioritet. Da li si spreman da zanemariš sve drugo da bi se bavio fudbalom na taj način? Ili nam je fudbal neko sredstvo da dođemo do možda nekog trenutnog nekog statusa ili da preživimo ili da ne znam ni ja ili dođemo do nečeg drugog. Za mene uspeo sam da pre nekih 15 godina pronađem u jednoj knjizi ovu rečenicu i ona mi je onako zvučala najpribližnije tome što sam kasnije kroz iskustvo i shvatio da jeste. A to je da jednu ideju treba učiniti svojim životom, da se misli o njoj, da se sanja o njoj i da se živi ta ideja. Ta ideja je naravno fudbal. I onda kaže, pusti mozak i mišići i nerve i svaki deo tela da bude pun te ideje i sve drugo ostavi na miru. Mislim da je to jedan od ključnih stvari koji je bar u mom slučaju mi je dosta pomogao da postanem ovo što jesam danas. A videli smo to na početku da pokušavam da se menjam i da svaki dan budem nešto drugačiji. Jer onaj ko juri 2 zeca ne uhvati ni jednog. Ne možemo na 2 stolice. Znači ili se bavimo fudbalom ili se bavimo nečim drugim. Ali u tome nećemo biti uspešni ukoliko našu svest i naše misli usmerimo i na neke druge stvari. Znači ne može fudbal i ne znam, rad u nekoj drugoj sferi, kompjuteri, igrice, zidanje, stanovi i ostalo. Ne, morate se bavite svojim poslom na način na koji to struka od nas zahteva. A fudbal to uvek vraća. Verujte, fudbal uvek vraća, sve vraća. I ono što je dobro, i ono kad je dobro, i ono kad nije dobro. Jer ako želite više od onog što imate, onda treba da postanete više od onog što jeste. A postaćete tako što ćete biti posvećeni, što ćete raditi, što ćete biti u stalnoj interakciji sa drugim ljudima, sa drugim trenerima, konsultovati se, pitati, učestvovati na seminarima i razgovarati o svemu tome kada god za to imate priliku. Da li će biti prepreka na tom putu? Pa ima ih milion, naravno. Jer da je lako,
svi bi bili treneri, da je lako. A pogotovo uspešni treneri, svi bi bili treneri. Koliko igrača završi karijeru pa kaže nikad ne bih bio trener ili pokušaju pa ne uspeju dovoljno u tome. Neuspeh je samo deo procesa na putu do uspeha ili do vrha. Znači, nikad ne treba da nas neki neuspeh obeshrabri. Ja sam naravno imao puno teških situacija, puno teških situacija u svojoj trenerskoj karijeri, puno poraza, puno neprijatnosti, puno razočaranja, ali nisam odustao zbog toga. Jer smatram da taj neuspeh samo me čini iskusnijim, jačim i da ću ja nastaviti da budem sve bolji i bolji. Jer kad je sve lako, ne postaješ bolji. Ja tu uvek kažem i svojim igračima, u situacijama kad je to potrebno, obično kad se izgubi utakmica ili kad ne odigrate dobro. Kad je sve lako, ne postaje se bolji. Bolji postajete kad je teško. Kad nemate posao, kad treba da radite, kad pronađete posao, pa krenete u neku seriju loših rezultata ili vaša igra nije na nivou onako kako ste vi zamislili. Pa jeste, ali kad je sve lako, nisi bolji. Već mora da te to podigne, da te natera, da radiš i da onda iz toga kasnije profitiraš. I koje su preporuke po pitanju svega ovog o čemu smo govorili? Svako znanje, sve ono što naučite, svaki detalj koji naučite, bilo da je to strani jezik, bilo da je to neko znanje iz IT sektora, o kompjuterima, bilo da je bilo šta drugo, sve to će vam nekad u nekom momentu zatrebati. I to je sve jedan deo mozaika koji će vas kasnije, evo, navešću kasnije primer kad budem došao do toga, da taj svaki deo, čak i kad onaj deo kad ste radili sa mlađe kategorijama, iskustva koje ste pokupili u tome, ili kasnije kroz neke računare, ili kasnije kroz znanje engleskog jezika, sva ta znanja koja budete imali su deo jednog mozaika koji vas u stvari oblikuju i usmeravaju vaš trenerski put. Imao sam takođe tu sreću da pre nekoliko godina po dobijanju pro licence postanem i predavač u Fudbalskom savezu Srbije. I nedavno sam dobio preporuku od mog dobrog prijatelja Dače Zorka da pročitam autobiografiju od Mihajla Pupina, sa pašnjaka do naučenjaka. I pročitam rečenicu i kažem, pa to je 100% tako. Kaže da nikad nije bio siguran da li su ljudi, ti koji su ga slušali tokom predavanja, imali neke koristi od toga. Ali je siguran da se on brže razvijao tako što je učio drugi. Meni su ti seminari u Fudbalskom savezu Srbije i Beograda, koje sam imao slične ovima, puno pomoglo u mom trenerskom razvoju. Zbog čega? Dobijao sam neke teme poput ove danas, gde sam morao duboko da ulazim u suštinu, gde sam morao da razmišljam o tome više nego što bih inače razmišljao i na taj način sam sebe usavršavao. Da li je to pomoglo onima koji su slušali? Ne znam, ja bih voleo da jeste, ali je meni pomoglo sigurno. Tako da bilo šta što radite u vezi fudbala, što vas usmerava na tu stranu da razmišljate o fudbalu, vam može pomoći na vašem trenerskom putu. I ključ je pronađite vremena za razmišljanje. Sećam se kao klinac, dok još nisu bili ovi mobilni telefoni, da sam putujući iz Obrenovca za Beograd, sam trenirao u Beogradu, imao tih sat vremena na putu do tamo i na putu nazad, gde sam, sedite onako, putujete, svaki dan imate 2 sata vremena da gledate kroz prozor. I da sam ta 2 sata, ja svakodnevno razmišljao što današnja deca nemaju. Vi nemate danas 2 sata da razmišljate, jer ste sve vreme, ako imate duže od minut i po, vi vadite telefon da pročitate vesti ili deca da pogledaju društvene mreže, da im to možda nije promaklo nešto u tih minut i po. Moramo kao treneri da pronađemo vreme da razmišljamo. Da razmišljamo šta hoćemo, gde hoćemo, kako hoćemo, šta nas čeka, gde smo bili, šta smo postali i šta hoćemo da postane. Znači, potrebno je vreme da razmišljate. Isključite telefon, isključite televizor, sedite u tišini i razmišljite. Gde hoćete da budete, šta hoćete da budete. Važno je isto onoliko koliko i vreme provedeno na terenu u trenažnom procesu. Ja nisam mislio da je to tako, ali sam sad siguran da jeste. Znači, vreme, pronađite vremena za razmišljanje. Koraci u karijeri, to vam mogu reći oni stariji treneri od mene koji su prelazili taj trenerski put koji onako ume da bude i uspon i pad i vrlo strmoglav, ali mislim da su koraci koje pravite u trenerskoj karijeri od izuzetne važnosti za vaš trenerski put.
I mogu da kažem neke od rečenica koje su meni pomogle da donosim odluke, a to su bile da pre odluke dobro razmislite, kad se odluka donese i kad počnete da nešto radite, više o toj odluci nemojte da razmišljate. Jer ja sam siguran u to da ne postoji dobra i loša odluka. Da postoji samo odluka. A da mi moramo da radimo na tome da ta odluka bude dobra. Znači, neću da razmišljam sledećih 6 meseci da li je dobra odluka to što sam otišao u Krasnodar i što radim tamo. Ne. Ja sam tamo otišao i više o tome ne razmišljam. Sad razmišljam samo kako da dokažem da je ta odluka bila ispravna. A kako ću da dokažem? Tako što ću da napravim tamo dobar rezultat. A kako ću napraviti rezultat? Tako što ću da napravim sebe i ljude oko sebe, igrače s kojima radim, da budu bolji nego što jesu, da bi više vredeli, da bismo mogli da napravimo rezultat koji želimo da napravimo. Sledeća stvar sa kojom se susrećemo, ja sam imao tu sreću da radim u jednom klubu u mom Obrenovcu 7-8 godina. I uvek sam razmišljao o tome kad dođe onaj korak, kad budem morao da odem iz Obrenovca, kada, kako, na koji način, da li je to dobra ideja, nije dobra ideja, otisnućeš se od obale, treba da istražiš neke druge zemlje, klubove, neka druga nepoznate predele. Kako da razmišljamo o toj stvari? Kako da se ponašamo u toj situaciji? S jedne strane imate sigurnu sredinu, mir. Kako da odlučite da promenite sredinu? I onda sam, kažem, čitajući, pročitao evo ovu rečenicu koja mi je pomogla da se otisnem od svog matičnog kluba i da krenem dalje u trenerski put. Ako se plašiš rizika, nisi vredan uspeha. Ne priznajem nikom da je bolji. Ne priznajem nikom da je bolji. Sve poštujem, kolege, super, sve, svaka čast i sve to u redu, ali ne plašim se rizika. Ne plašim se rizika. Jer ako se bojim da rizikujem, onda nisam vredan uspeha. Jer velika je tuga kad čovek zna, a ne sme. Kad ja nešto znam, a ne smem to da kažem. Kad ne smem da izađem pred igrača ili ne smem na terenu kada me on nešto pita, a ja nisam siguran u to što zna. Ne, ja sam za to spreman jer sam na tome radio, učio, prošao nekoliko puta i sad ja to mogu sa sigurnošću da ti to objasnim. Zbog toga je važno da karijera ide step by step. Nemojte da pravite korake od 4 stepenika, jer obično posle toga idu 2 koraka unazad. Budite postupni u vašim karijerama, to je moja preporuka i moj savjet. Ne mora da znači da sam u pravu, samo iznosim svoje mišljenje. Budite postupni u svojim koracima i pokušajte da iz toga izvučete ono što je najbolje. Nakon rada u Srbiji sam imao priliku da odem u inostranstvo. Radio sam u Pauku, u Makabiju iz Izraela, u Watfordu, u Championshipu i sada u Krasnodaru. Ja na taj moj rad u inostranstvu gledam kao na jedno usavršavanje. Kao na jednu mogućnost da odem tamo gde su ljudi uspešni, gde je fudbal na nekom višem nivou i da se na taj način usavršim. Možda to nije uloga koju sam imao ovde u Srbiji kao glavni trener, ali ima mogućnost da iz jednog drugog ugla sagledam sve to tamo što vidim i da se na taj način usavršim. Da uđem u ozbiljne fudbalske sisteme, da istražujem, da razgovaram s tim ljudima tamo. Ne zaboravite da je u svakom klubu, u Watfordu, na svaka 3 meseca je dolazio novi trener. U drugom klubovima manje, ali sam tamo pronalazio u svim klubovima puno materijala koji su ostavljali prethodni treneri, puno video materijala sa treninga gde su radili drugi treneri, vrlo poznati treneri, gde sam imao priliku da radim sa igračima koji su reprezentativci, u svakoj ekipi od ovih je bilo po 7-8 reprezentativaca, s kojima sam mogao da razgovaram i da prikupljam dragocene informacije. Pa kako to zovete nego usavršavanje? Nego šta je nego usavršavanje? Da li je to izazov? Pa naravno da jeste. I kad ga razgovaram sa mlađim kolegama, kažemo, oni obično kažu, pa kako to tamo stigneš, kako to tamo funkcioniše, ko te tamo odveo, ko te tamo gurnuo, kako to, na primjer, kako je Srbinu kad ode tamo negde, treneri koji su bili u inostranstvu to znaju. I ja sam siguran da je ovo tačno, da je bitnije odakle si nego koliko znaš. Sreo sam more Španaca, Portugalaca i drugih koji znaju fudbala mnogo manje nego mi ovde, a koji zbog svog pasoša imaju neku prednost, imaju neko poznanstvo i mnogo lakše dolaze do prilike da rade u nekim dobrim klubovima. I kažu da je bitnije koga znaš nego koliko znaš. Pa i to je tačno. I to je tačno. I bitno je koga poznaješ, jer će ti ta možda vaša konekcija pomoći da dobijete priliku da radite.
Ali tako je samo dok ne izađeš na teren. To je tako dok ne počneš da radiš. Jer kad počneš da radiš, tu se priča završava. Na terenu nema prevare. Na terenu je publika, teren na dlanu, radite sa ekipom i tu nema laži. Jer znate da radite ili ne znate da radite? Jer ste sposobni da sprovedete vašu ideju ili niste? I zbog toga mislim, jeste tačno da nam je teže nego drugima i jeste nam teže ako ne poznajemo nikog, ali zato ako dobijemo priliku, ja sam siguran da ljudi sa ovih prostora imaju veliku šansu da u inostranstvu uspeju. Potrebna je samo šansa. I zato je mnogo bolje biti spreman, a ne dobiti šansu, nego obrnuto. Da niste spremni, da vam šansa dođe. Meni je šansa došla potpuno nenadano, sasvim slučajno. Ali sam bio spreman za tu šansu i nadam se da je koristim na pravi način. I zbog toga je autoritet znanja neprevaziđen. Ne može na foru. I ne može u nekoliko klubova na foru. To traje kratko, to je godinu, dve ili par meseci. Autoritet znanja neprevaziđen. I zbog toga učite, čitajte i radite. Preporuke. Po mojoj nekoj proceni, evidenciji, napravio sam preko 4.500 treninga. Vodio sam preko 500 utakmica kao glavni trener ili preko 200 utakmica kao asistent. I najvažnija moja preporuka danas za vas je da sistematizujete svoje znanje. Da koristite vaš računar za upisivanje situacije, nekih situacija koje su vam predstavljale problem u nekom momentu. Da napravite primer svega toga. Da pronađete rešenje. Da uradite trening na osnovu toga. I da kasnije to primenite u utakmici. I to je put. I sve to beležite i pišite. Sistematizujte vaše znanje, sistematizujte vaše trenažne vežbe, vaše trenažne igre. To ne mogu da urade, to neće niko uraditi na ovim licencama na koje pohađate. To morate sami da uradite. Sistematizujte sve što znate. Upisujte vaše ideje, upisujte principe vaše igre, upisujte, zapisujte sve što vam padne na pamet. Čak i iskustva koja vam se dešavaju u određenoj utakmici. Ja sad imam zapisane iskustva iz 2007. godine kad se izgubio utakmicu od PKB iz Padinske Skele. I dan danas mi ta utakmica znači. I dan danas ponekad pročitam to kad imam vremena, kad razmišljam o svemu, pregledam sve to i vidim šta sam radio, kako sam radio. Znači, vrlo je važno da se bavite s ovom i da zapisujete vaše iskustva. Zbog toga razgovarajte sa igračima i posmatrajte na koji način rešavaju određene situacije u igri. Jer nekad naša struka ili naši treneri s kojima smo imali prilike da radimo nam nisu ponudili ta rešenja. Niti smo ih mi dobili negde u nekoj literaturi ili na nekim seminarima. Ali postoje neke nespecifične stvari koje sami igrači u određenim momentima prepoznaju i to pronašli su obrazac kako da određene situacije rešavaju. To sam čuo od Bielsa i počeo sam da razmišljam o tome i zaista sam počeo to da prepoznajem. Da u nekim klubovima postoje igrači koji neke situacije rešavaju atipično. Pa sam onda razmišljao da te situacije koje oni na taj način rešavaju, kako da ih sistematizujem i ubacim u trenažni proces. I uspeo sam u tome. I u tome sam uspeo. Zbog toga razgovarajte sa igračima, slušajte ih, daće vam puno, puno dragocenih informacija. I za kraj jedna poruka da mi ništa manje nismo sposobni od drugih. Nas u ove okolnosti u kojima radimo, ovaj ambijent o kom pričamo danas, su nas napravili da smo još bolji. I zbog toga ću povući ovu paralelu između naše lige i lige gde sada radimo. Inače, kažem, radio sam u Izraelu i u Grčkoj. Infrastruktura i ambijent, svakako da je tu onako najveća razlika. Kad pogledate utakmicu Ruske lige gde su stadioni svi napravljeni 2018. godine, gde svaki klub ima sportski centar s perfektnim terenima, svakako da je velika razlika u infrastrukturi. A to znači manje improvizacije. E sad, mi smo sposobni od drugih, jer šta se nama dešava u praksi? Nama se dešava u praksi da imamo trening koji planiramo za 19 igrača, na glavnom terenu, a dobijemo 14 igrača, 4 lopte i pola terena kad radimo s mlađim kategorijom. Jeste, koliko ste puta bili u toj situaciji? I onda moramo da improvizujemo, ali tako? Moramo se snađemo brzo. E, kad odemo na ovaj nivo gde sam sada, je mnogo manje improvizacije, jer se sve može unapred planirati. I to je ono što je dobro. Znatno brže igrači usvajaju zahteve i principe u igri. Znatno brže nego naši igrači. Brže se adaptiraju. Sećam se rečenice koju mi jedan igrač izgovori i rekao, just tell me what you want. Samo mi reci šta želiš.
Reci mi način šta želiš. Ja ću to da se potrudim da to uradim. Naravno, nije ovo 100% kod svih igrača, ali uglavnom je osnovna razlika između naše lige i liga gde sam radio da brže usvajaju zahteve koje imate u igri. Viši intenzitet, sigurno. Mislim da je to u vezi sa infrastrukturom i sa ambijentom gde se trenira, gde se igra, da su tereni znatno bolji, to je jasno, gde su tereni za trening znatno bolji, gde možete sa znatno manje improvizacije da sprovedete trenažni proces i smatram da je to jedan od osnovnih razloga. Jer naši igrači, evo ima 10 igrača, srpskih igrača u Rusiji koji su se brzo adaptirali na tu ligu, ali im je bilo potrebno neko vreme da dođu do toga. Tako da mislim da i mi možemo da, ukoliko popravimo rezultate, dostignemo ovaj nivo. I pitanje organizacije stručnog štaba, mislim da je u tome onako jedna bitna razlika između naših klubova i klubova gde sam radio, pre svega po broju ljudi u stručnom štabu, po organizaciji ljudi u stručnom štabu, po preraspodeli dužnosti i zadataka, jer su stručni štabovi u inostranstvu znatno obimniji, imaju puno više članova, ali i kao član, jer će neki od nas biti članovi stručnog štaba kao što sam ja sada, moramo da budemo svesni, moramo da budemo pametni, da onda kada dođe prilika da nešto uradimo ili kažemo, budemo koncizni i konkretni. Jer nema trener vremena da sluša 15 ljudi iz stručnog štaba šta svako ima da kaže. Morate da budete jasni, kratki i koncizni. Hvala vam na pažnji, nadam se da sam vam bar malo ovako razjasnio neki svoj trenerski put i da sam vam otvorio neka vrata koja će vam kasnije pomoći u vašoj trenerskoj karijeri. Miloš, da ostavljajte mikrofon. Molit ću vas da ostavljate još koji minut ovde sa nama, dok mi vidimo, evo, na ekranu rezultate Mentimetra. Dakle, imate ponuđenih nekoliko pitanja, potrebno je da rangirate prema vašem mišljenju koje vam je negde najbitnije, dakle, brojima od 1 do 7. Vidjet ćemo uskoro u real time rezultate. Eto, Miloš, moje pitanje za vas. Koliko je iznosio taj vremenski period od neke najteže situacije do situacije kada ste ponovo dobili entuzijazam i negde videli svetlo na kraju tunela? Pa jedan dan. Imate vremena da tugujete i onda se okrećete ponovo nekom radu, nekom tom entuzijazmom koji vas ne napušta. Kolege će sada tako plasati da, i određeno pitanje ili je to već... Ovo je sada u real time, dakle, rangirano i negde najinteresantnije, ono što najviše zanima publiku, jeste koje su ključne razlike između fudbalske linije u Rusiji i naše linije. Kao što sam već naveo ove primere, osnovna razlika je u intenzitetu, normalno. Mislim da je to dosta u vezi sa infrastrukturom i sa terenima na kojima se igrao. Najviše jedan interesantan primjer, igrali smo u Jekaterinburgu pre jedno dve nedelje, temperatura je bila minus 17, kad smo sletali su to, ali je bilo negde minus 7-8, bilo je pola metra snega. Međutim, teren za igru je bio perfektan. Teren je bio pokriven, ispod su grijači, imali ste mogućnost da igrate kao u Srbiji u maju mesecu ili u aprilu. A onda sam pogledao neke utakmice naše lige, ova poslednja 2-3 kola, gde to baš nije onako izgledalo reprezentativno. Znači, bitan uticaj ima infrastruktura i kvalitet podloge. Ono na što mi možemo da utičemo kao treneri je širok dijapazon izbora i trenažnih vežbi i opterećenja i obimnosti stručnog štaba, da sve ono što vam padne na pamet, svi se trude da pronađemo način kako da najbrže dođemo do određenih benefita. Radio sam u klubima Super lige gde nisam imao kondicionog trenera, što je prosto nezamislivo na ovom nivou. Tamo imate samo trojicu koji prate GPS parametre, imate kondicionog trenera, pomoćno imate 6 ili 7 ljudi samo koji su zaduženi za fizičku pripremu. A opet šta mi to govori? To nam govori da neka naša znanja iz fizičke pripreme ne mogu da ostane na nuli. Jako smo mi fudbalski treneri, imamo eksperte za to, mi moramo za tome imati neku osnovnu predstavu i osnovno pojmo sve u tome da bismo razumeli sve to što nam oni govore. I svakako da najveća razlika u trenažnom procesu, bar za mene, je bila to da su i u mojim vežbama koje sam na kraju sprovodio tokom
trenažnom procesu bilo je to da je trajanje trenažnih vežbi, odnosno igara, bilo znatno kraće u odnosu na ono što sam radio u Srbiji. Zbog čega je to tako? Zato što u odnosu na onaj prvobitni plan po pitanju vremenskih ograničenja vežbi igara, ti igrači s kojima sam radio sada prosto ne mogu da izdrže u to taj vremenski obim, jer se sve radi mnogo intenzivnije. Naprimjer, za ono što sam radio u Srbiji, ne znam, 2 minuta ili 2 minuta, tamo to traje, ne znam, minut 45. Ne pričam o fizičkim parametrima, govorim o onom fudbalskom delu, ali taj intenzitet na kom se radi znatno, znatno jači. A u Srbiji sam imao utisak da ta vežba može da traje ili 3 ili 4 minuta, ali intenzitet mnogo manji. Mnogo manje kontakta sa loptom, mnogo manje intenzitet trčanja. Tako da su sve te neke vežbe s kojima sam, koje sam radio, koje nisu usmerene na taj neki fizički parametar, trajale onako dosta, dosta kraće. Ili, ajde da kažemo, Jasno. Ovo ostalo pitanje ćemo proći kasnije u panel diskusiji koja nam sledi nakon što svi govornici završe svoje predavanje. Mi vam se zahvaljujemo na ovom uvodnom delu.